Gde si bila prethodna dva dana? Veruješ da na to pitanje nemam odgovor. Mislim, nemam inteligentan, smislen odgovor. Pojma nema gde sam bila i mrtva sam umorna, ali ovo se ne preopušta. Mislim, Ana je moj veliki prijatelj i moja velika podrška, uvek je bila tu za mene i ja bi došla i, ne znam, u kolicima. Kako je bilo Sarajevo? Ludilo. I sve sam imala koncert i pre toga sa Acom. Mislim, čestitke Aci na velikom spektaklu, na prepunoj Zetri. Ja svake godine kažem, evo, sledeća sam ja za koncert u Zetri, ali evo, oni su svi izgleda žurniji od mene, ali do 2038. ćemo i to da organizujem. Jel tebi ovaj Sava Centar mali za koncert? Molim? Jel Sava Centar mali za tvoj koncert? Pa znaš, sve zavisi iz kojih si medija, znaš, za neke medije je verovatno i preveliko za mene, ali kada bi se moji fanovi pitali, kad je reč o Beogradu, da, naravno. Što misliš da je zaslužno za Aninu tu energiju na sceni, za taj osmeh koji ono... Pa mislim da je Mrkina potentnost, pravi afrodizijak za ženu u najboljim godinama.